Ja sam Maja Sonale i dobrodošla na moj kanal. Evo ovako, dragi moji, mnogi od vas su me pitali da pričam malo više o Nemačkoj i o načinu života tamo i tako dalje. Dakle, pričala sam o razlozima zašto sam se vratila, ali eto, pričat ću malo i o Nemačkoj, jer nije ipak sve tako crno kako sam ja opisala, ali ne kako sam opisala, evo, ranije nije bilo toliko crno koliko je trenutno možda. Evo ovako, ja sam tamo rođena, rekla sam vam da sam tamo odrasla. Što se tiče mog detinjstva, ja sam tamo išla ono najnormalnije obdanište. Dečje obdanište koje je bilo otprilike od moje kuće udaljeno nekih, pa možda, 10 minuta pešaka. Imala sam dadilju od malena, pošto su moji roditelji radili, tako da sam imala jednu bakicu, mislim imam bakicu, jednu ženicu koja mene čula, Nemica je bila, koja je bila jako, jako stroga, koja je mene svaki dan vodila, ono, bukvalno u obdanište i kasnije me vodila u školu, do 3. razreda i tako dalje. Dovodila me i odvodila me i ono, kuvala mi ručak i tako to, tako da sam ono, uglavnom, vreme provodila s njom. Što se tiče obdaništa, u obdaništu je onako bilo jako lepo obdanište, onako na 2 sprata, na gornjem spratu smo mi popodne spavali, a na donjem spratu smo se igrali, imali smo i dvorište i baš onako bilo u prirodi, lepo je obdanište bilo. Sećam se da smo imali uvijek ručak ono popodne, pred spavanje smo svi ručali zajedno, imali smo uvijek topli obrok tamo, dakle uvijek smo ono, imali neku čorbu ili nešto, uvijek smo nešto jeli tamo toplo, tako da od toga se baš sećam ono, iz detinjstva. Tako da mi to onako bilo interesantno što tiče obdaništa. Kasnije sam prešla u osnovnu školu, osnovna škola tamo traje od 1. do 4. razreda, to je ta osnovna škola, posle toga se svrstavaju deca po ocenama kakve imaju, da li da idu u neku daljnu osnovnu školu, ili da idu u neku srednju školu, ili da idu u gimnaziju, ili u neku mešanu školu, gdje su bukvalno opet, da kažem, ajde, to je opet neki produžetak osnovne. Ja sam išla u osnovnu školu, najnormalnije 4 razreda, posle toga sam mogla da idem u gimnaziju, mogla sam da idem i u srednju, ili u tu, to je tad te krenulo, to je tad prvi projekat faktički bio. To se zove Gesamtschule, dakle ukupna škola, znači gdje su bukvalno sve rangove dalje u istoj školi i gdje može onda čak i gimnazija da završiš. Tu sam išla, to je taj nova, to je skroz nova škola bila, a i zašto sam tu išla u školu, zato što naša komšinica koja živa kod nas u zgradi bila tu, kako se zove, nastavnica, to mi je onako bilo interesantno, a i ona je, mislim, potpuno nova škola, znači ne može znati kako je. Ja vam zaista tu školu ne mogu da opišem, znači ja i dan danas, ono, kad se setim te škole, upoređena s ostalim školama oko mene u gradu, zaista to je bilo ono, ludilo škola koja je imala, ne znam, fudbalske terene, basketbal terene, imala 4 sale za sport koje se mogu da spoje onako, za sport, za fizički, koje se mogu da spoje kao jednu, znači to je baš kao bilo ogromno, ono, dvorana, imali smo čak diskoteku u školi, imali smo kompletno, imali smo kao prostorije koje su bile za kuvanje, gdje sam mi učili kao, pošto to je bilo celodnevna škola, gdje sam mi učili, to je bilo kao onako, kao, kako bih rekla, kao škole za, pa baš za kuvanje, dakle ono, to su bili redovi onako kao da se kuva, gdje smo mi ono kao, to su bile kao neke dopunske nastave, gdje smo mi mogli kao da biramo šta ćemo i to mi je bilo interesantno, eto to. Tako da sam to učila, španski sam nešto učila neko vrijeme, išla sam imali smo koje pozorište u školi, svašta nešto, ne možete zamisliti kako je to bilo ono organizovano. Pritom smo imali mencu u školi gdje se moglo jesti, imao si izbora između 2 obroka, dakle to je bilo ono baš ono dobra hrana, su oni tamo sve sveže spremali, tako da uvijek si mogao, na primjer dobiješ recimo, izabereš, da, imaš pretplatu, znači ono, to plaćaš svaki mjesec i onda recimo ideš da ujutro pogledaš šta ima od klope i onda to on bukvalno pečatiraš ono šta ćeš da jedeš i i onda, ono, baš je bilo dobro hrana, recimo dobiješ, ne znam, kobasice, dobiješ neko meso, nešto, a prilog si ono sa strane ima uvijek i možeš makarone, pirinač ili, ne znam, pomfrit ili šta god, krompir, pire, to sam sipaš koliko god hoćeš. Tako da je to bilo onako baš velika menza, imali smo i pekaru u školi, imali smo kiosk u školi, imali smo, šta smo sve imali, dakle, ono, stvarno je škola bila ogromna, znači ono, tako da, jako je interesantna škola. Ta škola je bila van grada, dakle ja sam od mene, gdje sam živjela u centru, do škole putovala sigurno nekih pola i više sata, dakle možda sat vremena mi treba ujutro da bi stigla do škole, ali zaista je bilo super. Tako da, škole su zaista tamo dobro organizovane. Što se tiče i opremljene su stvarno fantastične. Mi smo nosili, imali smo ormarić u školi, nismo nosili knjige, tako da je to stvarno bilo fantastično organizovano. Znači, ono, baš. S te strane zaista ne može se ništa reći. Što se tiče školstva tamo,
Pa kako bi rekla, mislim da je okej školstvo, jer ti faktički ideš u tu školu, završavaš recimo do 10. ili do 13. ako ćeš ostaneš tu i u gimnaziji. Ja sam se posle 10. opredelila da idem u smer, to je neka ekonomija više, nešto između ekonomije više poslovne, tako nešto. Dakle, to je ekonomija, kako bi to sad premela, viša ekonomska škola, tako nešto, to je tog tipa nešto. To kad završiš isto imaš kao gimnaziju, to je tipa ekonomska gimnazija, to tako nešto, eto, tako bi to prevela. Kad to završiš, zaista imaš kvalifikaciju da eto, možeš ili da studiraš ili da se baviš nekim daljim zanatom. Zanat, kad kažem, to je tamo više onako u tom smeru da radiš neku kancelariju, neki posao, uvoz, izvoz ili u špedici ili u banci ili ne znam, u osiguranju ili tako dalje. Znači, uglavnom su kancelarijski poslovi u pitanju. Jednostavno, tamo su škole zaista dobro organizovane, što ja ne kažem da je naše školstvo loše, ali mislim da je dobro da ti bukvalno imaš taj neki dualni sistem obrazovanja koji je jednostavno ovdje još tek krenuo, dakle tek je krenuo, do sada nije bio, koji je jako bitan. Znači ja sam posle te ekonomske upisala kao taj, to neko dualno obrazovanje za uvoz, izvoz i veleprodaju i ja sam išla na posao 3 dana, 2 dana sam išla u školu. Tako da je to bilo jako interesantno jer si ti bio bukvalno u firmi, radio si i učio si sve što treba da radiš. Tako da je to, ti jednostavno kad to završiš, ti posle toga možeš da radiš u firmi, znači znaš sve što trebaš i teoretski i praktični. Tako da zaista je to po meni najbolje obrazovanje i hvala Bogu pa je stiglo i kod nas ovde. Tako da, eto, nadam se da će i ovde biti to pun pogodak. Što tiče toga, ti u tom dualnom obrazovanju ti primaš i novac, znači ti ne radiš džabe, ono, bukvalno ti dobiješ i dobar novac za to već, tako da tebe oni već navikavaju da i ekonomišeš i da radiš i da imaš te radne navike, tako da je to zaista super. Tako da, eto, hvala Bogu, pa je to stiglo i ovde. Eto, generalno što tiče mog detinjstva, ja sam pored, pored škole naše išla, to je pored nemačke škole, išla i u dopunsku nastavu srpskog jezika. Dakle, to je bilo, posle škole sam, pošto sam je do 4 imala školu, a od 4 do 6 sam imala to. Dakle, sam je maltene faktički ono, jednom nedeljnom imala bukvalno ceo dan, jednom ili dva put nedeljnom, kako se sećam, ne mogu setim, imala bukvalno ceo dan školu maltene. Ali dobro, zato sam naučila ono, ćirilicu, naučila sam i ole da pričam. Sve ostalo sam sama sebi nekako naučila, tako da eto. Što se tiče mog privatnog života, tada ja sam od malena počela da igram folklor. To mi onako, mama, eto, moji roditelji su se družili s našim ljudima tamo i to je ajde kao da naučim da igram i tako dalje. Tako da sam igrala 10 godina folklor, to mi je bilo onako super, smo se družili svi ono u tom udruženju i putovali i na neke turnire i tako dalje i nastupali i to nam je bilo onako baš super druženje. Tako da to baš bilo lepo vreme i to mi se baš dopalo. Inače, volila sam da idem na klizanje, malo sam se bavila umetničkom klizanjem, to mi je onako bilo baš interesantno i to sam volela. Čak sam i na ledu ruku lomila i šta se nisam, ali eto, bože moj, to i dan danas volim da kližem i to mi je onako ostalo i dan danas, ono, nekako kad osjetim te miris u ledenoj dvorani, to mi je onako, bukvalno se naježim, ono. Tako da, eto, trenirala sam i judo i jiu-jitsu i to sam neko vrijeme trenirala, tako da znam da se branim. ali eto, nisam se nešto kasnije više aktivno time bavila, eto, to je neko kraće vreme sam se time bavila. Tako da, eto, to je moj život bio generalno što tiče neke osnovne tih stvari u Nemačkoj. Dakle, meni generalno Nemačka kao Nemačka, malo mi je onako hladna, znate, te neke odnose prijateljske, dakle ja iz osnovne škole imam jednu najbolju drugaricu koju dan danas imam, sve ostalo se to nešto pogubilo, nema tu neka prijateljica koja se kasnije nešto nastavlja i tako dalje, svaki krenu svojim putem, komšije se maltene ne poznaju, živiš 20 godina u jednoj zgradi, to ne znaš, možda dva komšije u zgradi i tako dalje, tako da je to malo su hladni odnosi, što je na neki način možda i nije loše jer ti niko ne zabada nos u privatan život. Međutim, ako živiš u gradu gdje imaš dosta naših, džaba ti sve kad oni vode tvoj život, tako da zaista s te strane to ne možeš nikako izbeći. Generalno što tiče Nemačke, ja smatram ako neko hoće da uspe tamo i ako hoće da bude, da kažemo, zadovoljan i srećan, da ne treba previše se družiti s našima, možda treba više da se integriše sa strancima, jer ipak tamo živiš i zaista
to Turci inače praktikuju da žive u Nemačkoj, a faktički su u glavi u Turskoj. Dakle, oni jednostavno, mnogi njih nisu ni naučili Nemačke da govore, nego jednostavno samo se druže s Turcima, idu u turske lokale, idu u turske prodavnice i sve mi je vezano za Tursku i oni nema potrebe da uče taj jezik. Tako da bi bilo bolje za svakog ko želi da ode u inostranstvo i ko želi da nauči jezik, da se što manje druži s našima i da se što više druži s Nemcima, će jedino tako naučiti jezik kako valja. Eto, to je ukratko što se tiče toga, mog nekog dela odrastanja i školovanja. Školovala sam se. Da, ja sam posle tog dualnog obrazovanja upisala ekonomiju, pošto mi to nije bilo dovoljno. Mislim, ja sam mogla posle toga, naravno, postanem da radim, imala sam diplomu i sve, ali mi to nije bilo dovoljno, to nekako... Dvomila sam se da li studiram multimedia dizajn, da li studiram politiku, da li studiram ekonomiju, na kraju sam se za ekonomiju odlučila. Tako da zaista imate tamo dosta mogućnosti, može da se studira, studiranje tamo i nije toliko skupo, mislim, naravno jeste i nije, ali svakako zaista tamo su škole totalno drugog tipa nego što su ovde. I mislim da zaista pogotovo u Aachenu, kude, u gradu iz koga sam ja, tamo su zaista najbolji fakulteti za mašinstvo, elektrotehniku, imaju odličnu, najveću medicinsku, to jest medicinski, bože sam to reći, univerzitetsku kliniku. Najveću univerzitetsku kliniku u Evropi, ona je u Aachenu, tako da zaista to izgleda, kad pogledate to, znači, to ne možete zamisliti, to izgleda kao fabrika s polja, znači, ogromno je. I zaista tamo, mislim, ono, pazite, bolnicu u kojoj imate sve, znači, od banke, prodavnice, bioskopa, znači, kafića, restorana, sve što možete zamisliti, cvećare, sve imate u toj bolnici. Dakle, pritome, kad, sećam se kad sam bila jedno tamo, dakle, bukvalno biraš, ono, u ponedeljkom, ono, faktički, početku nedelje ti biraš šta želiš u toku nedelje, dakle, imaš ishranu, ono, kao, normal, dva obroka sigurno možeš da biraš, pritome, imaš, ono, za dijabetičare hranu, one koji su na dijetu, ima poslovnu ishranu i tako dalje, tako da, zaista, za vegance, vegetarijance, znači, ono, kao da si u hotelu, bukvalno. Pritom svaka soba ima maksimalno, mislim, maksimalno tri kreveta, nema više, znači dva, uglavnom ima dva. Imate, svaka soba ima svoj kupatilo, svoj tuš, dakle nemate tuš na hodniku i tako dalje. Dakle, maksimalno tri osobe dele taj tuš, uglavnom su dve osobe. Svak krevet ima svoj TV, dakle imate svoj touchscreen na krevetu, bukvalno povezano, tako da u toku dana, ceo dan imate posetu, dakle kad god neko hoće da može da vam dođe, i pritom i čak i vaše goste mogu da se posluže kafom, sokom, vodom i tako dalje tamo. Tako da kao da ste u nekom hotelu odselite, tako vam je ta bolnica, ali bukvalno. Tako da zaista, ono, tamo ne možeš biti bolestan, bukvalno. Tako da zdravstvo je tamo zaista na dobrom nivou. Mislim, imate tamo i ono, da kažemo, zdravstvo, državno i privatno. Privatno osiguranici su zaista bolje, da kažemo, ajde, bolje tretirane u smislu. Znači, ono, ne mora da čekaju u čekonici, dobiju bolje lekara i tako dalje. Neke lekove bolje lekove dobiju propisane. Tako da zaista, ali to ne može biti svako privatno osiguran tamo, to samo mogu oni koji su ili preduzetnici ili koji prelaze neku godišnju svotu zarade, tako da ne može to svako, ali onaj ko može sebi to da priušti, za njega to pun pogodak, zaista ono što oni dobiju, to je maksimum što može se dobije. Tako da generalno tamo nemate ono domova zdravlja kao ovde, nego tamo imate svog privatnog lekara za ovo, za ono, znači imate svog privatnog kućnog lekara, koji vam je negdje u blizini možda da se vi nalazite i onda imate, ne znam, svog dermatologa, svog ginekologa, svog, ali ono su sve u privatnim ordinacijama, manjima, i to plaća sve država. Tako da nemate ono kao domove zdravlje, tako dalje, nego zaista birate sebi lekara, to su privatni lekari koji tako rade i vi tako funkcionište. Tako da je malo drugačiji sistem nego što je ovdje. Tako da, eto, to bi bilo nešto. Ište, dragi moji, u sljedećem klipu isto još nešto o Nemačkoj, ovo je prvi deo. Vidjet ću o čemu ću pričati u drugom delu. Možda o izlascima, o životu, tako privatnom životu, to će možda biti interesantno za mlade. Ište, ostavite komentare, lajkove, subscribe, što god želite, pa se vidimo sljedeći put. Ćao!